I ciao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Za vas većinu koja me redovno prati i znate da izbacujem videe na svaka 2, 3, 4, eventualno 5 dana. Možda ste sad primetili da nisam duže vrijeme snimala, nekih 10-11 dana. Tako da ću u ovom videu objasniti sve šta i kako, zašto me nema na YouTube-u i ujedno vam pokazujem malo negu lica, kose i tijela, išla sam da se kupam, kosu da perem, pa vam pokazujem te proizvode. Tako da, zašto me nema na YouTube-u? Pa, otprilike oko 20 dana već imam. Moj tata je imao moždani udar i zbog toga me nema na YouTube-u. Ubedljivo najteži period u mom životu, najteža godina u mom životu i dalje je isto tako, nastavlja se, vidjet ćemo kako će biti. Prvi dani su bili katastrofa, bio je u bolnici 5 dana, ja sam svaki dan autobusom išla da ga obilazim. Nakon toga izašao iz bolnice, došao je kući i sad je kući, tako da stanje sa nogom mu nije baš dobro, ne može na nogu nikako, šeta se pomoću hodalice, nekoliko puta je pao, tako da lekove pije, kući infuzije dobija, znači sa njim sam prošla sve živo od bolnice, tih lekara kakvi su bili, išao je na magnetnu rezonancu da snima glavu. Također stresan toliko period, znači nikad te slike iz glave neću izbaciti. Znam da je dosta vremena potrebno za taj oporavak i dalje sve to traje i dalje je teško, nikako vremena nemam ni za šta. Nemam vremena ni da se okupam, niti da jedem, niti mogu da jedem, niti spavam. Probudim se ujutru oko 5 ujutru jer on i tad ustaje do WC-a da ga odvedem, da mu dam da jede. Sve ga pod ruku drži, bukvalno ga ja nosim i mama isto. Na te kontrole nam je najgore kad idemo, jer jednostavno izgubio ravnotežu, ne može sam da hoda zbog noge. Veoma, veoma teško. Želela sam da snimim ovaj video, zato što ja volim da snimam za YouTube, volim to da radim, nije mi teško. Znam da vas ima dosta koji me volite da gledate, tako da zbog vas i snimam ovo, da vas obavijestim šta se dešava. Što se tiče sad trenutnog stanja, ja sam preumorna, kao što rekoh, niti spavam, niti jedem, ni ne osjećam glad. Jednostavno ne mogu. Legnem da spavam i znam šta mi je u glavi, kad se probudim znam šta me čeka, šta ću videti. Non stop mi se te slike vrte u glavi. Stanje njegovo sada je, mislim, isto sa nogom, nije se ništa promijenilo, skroz je utrnuta. Radimo malo vežbe zajedno, ja se trudim maksimalno koliko god. Tako da vidjet ćemo i lekovima i infuzijama, valjda će da prohoda ponovo. Sad je počeo da se leči privatno, znači sve privatno, i neurolog i te kontrole i magnetno je radio privatno, jer jednostavno u državnoj bolnici je katastrofa, niko nikoga ne gleda. O tome mi tek imala dosta toga da pričam, ali neću sad. Tako da, to je to što bih imala reći. Što se tiče sljedećih videa, ne znam kada ću snimati, kada ću moći, da li ću moći, dok se stanje malo ne vrati u normalu. Možda snimim neki onako video brzinski, možda poput ovog, ako nekog zanima.
Čak nemam vremena ni kosu da osušim, kao što ovdje vidite, i non stop nešto osluškujem, da li je ustao. Nemam vremena kosu da operem, znači sam se stavila penu ovu i tako sam legla da spavam. Spavam ako da i ne spavam. Preloše se osjećam, psihički sam jako loše. Uopšte iz kuće ne izlazim 20 dana. Možda sam bila dva puta otišla sa drugaricom da prošetam malo, izduvam glavu i to je to. Tako da, ovaj video vam sad snimam kasno. Čim ga završim, stavim na YouTube da se edituje i idem da spavam, jer sutra svakako moram ići u bolnicu po hiljadu nekih papira. Vlogove ne mogu da snimam, šta da snimam, kako idem po bolnicama i kako ga nosimo. Jednostavno nema smisla dok sve ovo ne prođe. Vidjet ćemo sve šta će biti. Pričam malo tiše. Nadam se da me razumijete i čujete. Probat ću da pojačam malo zvuk. I to je to što bih imala reći. Ne obećavam ništa za videe kada ću ponovo normalno krenuti da snimam i da radim sve to oko YouTube-a. Sve zavisi od te situacije. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Vidimo se, nadam se, vrlo uskoro. A vi ako želite da me podržite, pretplatite se na moj kanal. I to bi bilo to. Vidimo se naravno u sljedećem videu, kad god on bio, ali bit će, ja ne odustajem od YouTube-a i od onog šta sam zacrtala. Tako da, budite dobro, budite zdravo i to bi bilo to. Vidimo se.